Sava kod Šapca tokom vikenda se približila granici vanredne odbrane od poplava, ali u protekla 24 sata reka opala za 10 centimetara, pa je laknulo i vikendašima, koji već nekoliko dana dežuraju pored svojih objekata. Mi to unaprijed znamo, pratimo vodostaj i dođemo pre, podignemo stvari ili pomogli jednim drugima i tako da snađemo se i ne držimo nešto kvalitetno dole, to je sve namešteno. Sve što ima to je gore. Tako da, sad je rekao stagnacija, odnosno očekuje se... Pad, do petka će pasti 80 tima koliko pratimo. Da, na 400 će biti do petka. Ovo je nešto ranije. Zadnji put je izliva april, maj, kad se otapaju snegovi ovi veliki, a ovo je sad baš, sad do čega je to, zbog čega nikad nije bilo ovo vreme ovako velike vodostaje. Pa mi nemamo šta da preduzmemo, mi smo u nebranjenom prostoru, ali smo digli stvari gore na sprat sve. Ovo je branjeni deo, pa mislim, ali ovo dole ništa nije, ovo je korito Save zavese. Pod vodom se u ovom trenutku nalaze oranice u nebranjenom delu, ali i zemljište koje su povrtari pripremili za narednu sezonu. Protiv prirode se ne može boriti, kažu u selu Mrđenovac, najpoznatijem po uzgoju kupusa i zelene salate. Ja sam rođen ovde, ali ja se ne sjećam da u ovo vreme ovolika voda bila. Tako da smo stvarno svi iznenađeni, svi meštani i ovi ovde, vikend naselje, kompletno selo, negde oko 10 hektara, za sada je uraženo. Ako naselje se vraća, onda nema problema ni za to, vraća se brzo vode. Dakle, počela da izlazi, ali na izdani, nije ovaj ušla, jer imamo odbranu od nasipa koji smo napravili pre par godina. Narednih dana hidrolozi prognoziraju da će vodostaj Save biti u opadanju sa tendencijom opadanja naredna 4 dana. Povlačenje vode znači će i poljoprivrednicima, jer do sada nije pričinjena velika šteta na njivama i plastenicima u selima Šabačkog kraja. Novica Kojić, Televizija Pink.